Biraj prvi temu. Koja može prva tema biti, a da nije teško za crtanje? Da mogu čak i ja da nacrtam. Može flamingo. Flamingo. Pa to mi je prvo palo na pamet. Pa kako da nacrtamo flaminga u jednoj boji? Jesi normalan? Nema veze, Šmigo, crti ga u svojoj boji. Imamo 3 minuta da nacrtamo flaminga, meni je već prošlo 10 sekundi, a kao što vidite, ništa nisam nacrtao. Gde ode da promenim boju, ja moram samo jednu boju. Kako nacrtati flaminga sa samo plavom bojom? Prvo neće ličiti ni na šta jer mašim boju, a po drugo ne znam da crtam. Uzimamo crnu, ne uzimaš crnu, draga Aleksandra, ne uzimaš ovako plavu i krećemo nekog flaminga. On ima neki kljun ovde, ima... Jo, brate, nisam baš dobar u crtanju, ali ovako, probat ću da ga nacrtam uzduž i popreko. Ne razumem, šta je ovo? Što je ovakav? Šta mu se dešava? Probat ću neka krila da mu nacrtam s ove strane. Niko neće razumeti da je ovo flamingo. Nacrtat ćemo mu